E pa, dragi moji, sada ćete vidjeti kako ja pravim picu. Naravno, ne možemo da napravimo picu da ispečemo onako kao u pizzeriji, jer pizza se zapravo peče na 370 stepeni, a mi u kućnim uslovima to nemamo. Tako da, približno, a bukvalno isto, pokazat ću vam, odnosno probat ćemo da napravimo jednu picu, zapravo kao što rekoh na početku, da vidite kako ja pravim tu picu koja podsjeća na pravu picu. Na brzinu ćemo uključiti rernu na 200 stepeni i pustiti da se rerna zagreva. I dok se ona greje, znači izvadili smo ovu rešetku, vidite, evo ovako, uzeli pek papir koji sam pre toga nauljio, kupio ovu gotovu, kako se zove, podlogu za picu. Ovo nije kečap, ovo sam stavio ovo ovako za picu, vidite, rano. A od začina izdemo stavljamo oregano, majčina dušica, beli luk, mirođija i da ne otkrivamo baš sve, ali dobro, probajte, stavite sve, znači od ovih začina. I evo sad ćemo da krenemo u jedan postupak. Znači ja ću prvo isipati ovaj paradajz sos Mediteraneo i na picu i razmazati. Evo, dakle, na podlogu od pice nikad nemojte stavljati kečap, nikada. A šta smo još? Ja sam zaboravio da kažemo da pravimo pizza margaritu. Znači potrebno su nam šunka i kačkavalj. Naravno, za kapričozu koju ja najviše volim samo dodamo ove, kako se zove, gore ove pečurke, zapravo šampinjone. Idemo u dalji postupak. Na sve ovo stavili smo, znači, pomalo majčine dušice, mirođije, evo ovako bolje da vidite, majčine dušice, mirođije, prstohvat belog luka u prahu i vrlo malo oregana, jer oregano će nam trebati za kraj, kao finiš. I dalje nastavljamo ovako. A onda smo dobili ovo. Znači, preko svega toga stavljamo iscepkani kačkavalj, zapravo ne bi bilo loše gauda da bude, ili, kažem, pravimo kućnu varijantu. I slobodno može i da pređe malo i obod i sve to. A znate zašto stavljamo prvo dole kačkavalj? Zato da bi se ovo, šunka, zalepila za ovo, jer preko šunke stavljamo još i ovog, kako se zove, još ovog kačkavalja. Preko ovog malo posipamo, ali vrlo malo ulja, vrlo malo. Jer imamo još jednu turu. To je to. I idemo da vidimo šta ide dalje. Evo ga. Šta smo radili? Preko kačkavalja stavili smo šunku. Evo ovako vidite. Što više šunke. U krug. Preklapati. Nikako ravno, da ima ovako ovih izbočina između. I potom na ovu šunku uzimamo ponovo ulje i vrlo malo
Evo ovako ja ću vrlo malo, ali gledajte po obodima da stavite slobodno preko oboda jer ona će da se skvrči. Vidjet ćete posle zašto. I ona će da se povuče i kad se bude povukla, onda će da dobije svoj oblik. Eto, a sada idemo da je ovakvu, bez kačkavalja, stavimo u rernu koja je već zagrejana na 200 stepeni. 200 stepeni i našu picu smo već upacili unutra. Evo vidite da je nismo stavili nisko, nego smo je stavili više. Znači bliže gornjem grejaču. Ne baš skroz gore jer može ovaj papir da se upali. Vidite. I ona se sad peče nekih, pa gledajte, nekih 15-20 minuta. Dok ovi rubovi se vrate na mesto i zapeku. Nekih 15 minuta. Ne više. Možda čak i manje. Vidjet ćete. Idemo dalje. Evo samo malo da prikažemo u rernu kako to izgleda, kako se to peče i vidimo da se šunka podvija. Evo nakon nekih 7-8 minuta vraćamo se na gore, što mi je čisto, ali dobro. I uključujemo da radi samo gornji grejač u narednih 3 do 4 minuta. Nakon toga što radimo, evo pripremili smo kačkavalj, listove kačkavalja. I ja se nadam da ću ja ovo uspjeti da uradim. Vidite kako se sve to podvilo. Onda izvučemo, ali pazimo da nam ovo ne sklizne. Vidite kako je ona lepa. I šta radimo? Uzimamo ove listove kačkavalja. Stavljamo. Vidite. Ovako. Da pređu i preko. Ovako. Daćemo još. Ovako. Ovako. Se vidi. Sad ove rupe što su nam ostale. Dobro, ovo možemo i da namestimo malo i ovako. Pa ćemo ovaj listić staviti ovako. Se vidi se. A ove male krajičke ćemo pokriti. Evo ovako. Vidite. Da skroz je pokrijemo. Skroz. Samo pazite ruke. Skroz. Vidite. Pokrijemo. Pokrijemo. I sad smo je, dobro ovdje malo nema ni veze. Uglavnom smo je celu pokrili i šta radimo? Pošto vraćamo u rernu, zatvaramo rernu, vraćamo se na ovo gdje nam je bilo na gore, vraćamo na 200 stepeni i čekamo kad kačkavalj počne da se topi, zapravo pravi one bubbles. Vidjet ćete, pokazat ću vam kad dođete na tako to. Znači to će se desiti otprilike za nekih 2-3 minuta. To je to, sad ćemo da vidimo. Evo vidite kako se pojavljuju ovi balončići. Znači, ne znam koliko možete da vidite, ali mislim da vidite. I naša pizza je za par trenutaka
spremna. Ostavite do kraja videa pa da vidimo šta idemo dalje. Naravno, naša pizza se ispekla. Sad polako izvlačimo ovo, samo pazite da ne ispadne. Ja ću vidjeti kako je. I šta sad radimo? Preko toga, preko ovako istopljenog kačkavalja, stavit ćemo origano. Evo. Ne znam koliko se to vidi jer ja ovo stvarno sam radim. Upropastit ću se, upalit ću se. Izgorit ću. Rigani. Tako. Dosta. I sad ću ja morati, evo vidite kako ono lepo izgleda. Idemo dalje. Ovo ću ja morati, samo uhvatite ovaj papir i prenesete na dasku za picu ili šta već. Vidjet ćete. Evo je. Zar nije kao iz pizzerije? Evo. Vidite. Znači evo je. Sad ćemo ovdje. Evo je. Evo je. Šta radimo dalje? Naravno. Uzimamo nož za picu. Nož za picu. Od polovine. To ovako. Čekam, ne znam koliko vidite. Sečem ja to tako. Pa onda se okrećem. Ovdje malo igramo neki balet. Od polovine na tamo. Pa onda od polovine na tamo. Od polovine tako. Idemo dalje. Ovo je glupo što snimam, svako od vas zna da seče picu. Vidite. I. Šta kažete? Šta smo dobili? Jednu savršenu picu, možda šta više i lepšu nego u pizzeriji. Podošli moji prsti malo. Pošto mi svi ovdje u Srbiji volimo da jedemo kečap, evo ovako ja ću malčice ovako da napravim. Malo da bude sočnija. Evo je. I tanjir za picu. Uzimamo parče. Koja će? Ajde. U stvari šta će mi ovo? No čisto, ajde. Nema veze. Evo ga. Opa. Evo. Opa. I tako dalje. Evo. Zašto nema ovdje pribora? Zašto? Pa zato što se pizza jede rukama. Znači, kad vidim i kad odem u pizzeriju, kad vidim da neko uzima pribor, viljušku i nož i seče picu i jede, znači katastrofa. Pizza se isključivo jede rukama. Ja mislim da sam vam dočarao kako možete u vašem domu da napravite jednu picu kao iz prave pizzerije. Pišite mi u komentarima, baš me interesuje kako je vaša ispala. Do sljedećeg videa, sve najbolje.